Vemić, se izvinjavam ako sam rekao to za teror, nisam mislio u tom kontekstu, tamo je pisalo vladajuća nekolicina i nekoliko puta su davane izjave da smo mi ovde maltene nismo ni bili ili nismo ni trebali da budemo na izborima i maltene da mi nismo ni osvojili ništa nego samo su neki drugi. Znači u tom smislu mi to smeta i zato, evo ja neću više taj rečnik da koristim, a smatram da nije korektno da to bude vladajuća nekolicina, jer ovde ima 26, danas ima 25, sutra možda 22, nebitno, ali nije nekolicina. Nije nekolicina. Što se tiče, mislim da je gospodin Šljivić rekao nešto u vezi bahatosti naše i tako dalje. Znači, u tom smislu, ne znam čime je ova sednica bilo kakva bahatost, niti ovaj dnevni red, niti ove diskusije, niti ovaj naš odnos, niti bilo šta. Evo, mislim, samo u tom smislu. A ja sam ovde izvršna vlast, ja sam samo rekao da kao izvršna vlast, a i kao predsednik jedne političke grupacije i grupe građana, ja ću da se zalažem za to da i ti, ja sam bio po selima mnogo puta, neki nisu bili toliko koliko sam ja bio i znam da ljudima tamo to treba, eto, u tom kontekstu. Ne mislim bahato, ja sad delim nešto za šta nisam ovlašćen.